Zdravo, ja sam Dina Milovanović, radim na poziciji prvi oficir u Air Srbiji. Prvi put sam uniformu probala u našoj sali za isprobavanje uniformi gde nam uzimaju mere. Bilo je sjajno, naravno odmah sam se slikala i baš sam osjećala da je to to. Moj prvi let je bio predivan. Radila sam sa dvojicom predivnih kolega. Pre nego što sam sela, malo je bilo treme, ali kada sam sela za komande, osetila sam se relaksirano. Tu su obojica bili da mi pomognu sa svim stvarima i let je prošao sjajno. Sat je obavezan detalj naše uniforme. Mora i kabinska posada da ima radeći sat, jer u nekim procedurama u kojima, na primjer, planiramo sletanje na alternativni aerodrom, neophodno je da ja kažem koleginici za koliko minuta ćemo zapravo sleteti, da li su nam satovi usklađeni i da ona zna koliko ima vremena da pripremi kabinu za sletanje. Zapravo, oboje smo piloti, ali na levom sedištu sedi kapetan, a na desnom sedištu sedi prvi oficir. Naše dužnosti su iste. Mi smo ovlašćeni da se postaramo da ceo let prođe u skladu sa svim bezbednostnim merama naše kompanije. Samo što je kapetan, da kažemo, vođa vazduhoplova i on je zvanično odgovoran za sve što se na tom letu desi. Pred svako poletanje čekamo dozvolu kontrole leta, da smemo da poletimo sa piste na kojoj se nalazimo. Još jednom se pogledamo, potvrdimo da smo oboje spremni za poletanje. Još jednom se naglas kaže ko upravlja avionom, dodajemo ručice gasa i čekamo da dođe data brzina koja je neophodna za poletanje i povlačimo palicu na gore i uzlećemo. Nažalost, aplauz od putnika ja jako retko čujem, ali tu su moje koleginice iz kabinske posade koje mi uvek prenesu koliko je bio jak aplauz. I ako bih mogla da izdvojim nešto što je najlepše, to je da sa destinacije sa koje poletimo, na kojoj pada kiša, tmurno je i sve je sivo, mi ipak probijemo te oblake, izađemo na čistinu i uživamo u suncu toko celog leta. Verovatno najčešći odgovor svakog pilota je želja iz detinjstva. Mislim da nisam pogrešila, ostvarila sam moj dečiji san i dan danas živim taj san.